vaše vreme. Zahvaljujem. 5 minuta i 12 sekundi, izvolite. Hoćete biti ljubazni da opomenete gospodina koji meni dobacuje da budem dobar? Ako hoće da digne samo ruku da vidim ko je... Molim vas, ako je neko uputio... Ako je neko uputio takvu molbu narodnom poslaniku koji se sprema da govori, molim vas da to više ne činite. Vratite vreme. Ponovo se prijavite. Izvolite. Zahvaljujem. Moram da kažem da kada slušam bivšeg ministra SAO Krajine, koji je tako isto narodu Ukrajine ubeđivao da nikada se neće desiti to što se će desiti, prosto mi suze naviru na oči i naravno da se tako to i desilo kada takvi ljudi imaju priliku da rukovode. Ovde nije bilo rukovođenje, ovde je više bilo, ali da se ne izdržavam dalje. Znači, gospodine ministre, ne bih želao da ponovo otvorimo one teme koje nisu teme dnevnog reda. Niste mi dali odgovor, zbog čega, ne znam, u važećem članu 2 Zakona o odbrani, kaže se da odbrana Republike Srbije sprovodi se samostalno, može se sprovoditi i u saradnji s drugim državama u okviru institucije sistema nacionalne odbrane itd. Zbog čega nije precizirano na koji način bi se ta saradnja sprovodila, ko bi bio nadležan, ko bi komandovao, ko bi vodio združenu operativnu komandu, jer smo svedoci opšte haosa u državi u vreme poplava. Opšte haosa u državi. Da nije vojska upala da pomogne, desio bi se Obrenovac na još nekim mesta. Podsećam samo da u tom haosu je čak jedan poslanik Skupštine Srbije bio šef kriznog štaba u Šapcu, a bio je u Šapcu možda prvi ili drugi put u životu. Znači, to je stvar na koju stručnjaci iz Ministarstva odbrane moraju dati odgovor. Gospodine predsedavajući. Ja vas molim da poslaniče Šutanovac, molim vas da vaše obraćanje prilagodite dnevnom redu i temi o kojoj je danas na dnevnom redu. Ja vas molim da ne izazovete replike narodnih poslanika koji će sa pravom da se javljaju za reč. Zašto? Gde se vama to žuri toliko, pa sad ne možemo da pričamo? Ne žuri mi se, ali ja vas molim da poštujete dostojanstvo Narodne skupštine i da govorite po poslovniku o temi koja je dnevnom redu. Izvolite. Opet ste mi uzeli određeno vreme. Nadoknadiću vam to. Zahvaljujem. Dakle, nisam dobio odgovor. Ako kažemo da postoje vojne i nevojne pretnje, ako je definisano jasno, ko predlaže strategiju odbrane, odnosno strategiju nacionalne bezbednosti i ko je usvaja, a nevojne pretnje ili asimetrične pretnje smatramo terorizam, organizovani kriminal, ko predlaže strategiju borbe protiv terorizma, korupcije i ko je usvaja? Zbog čega i ona nije inkorporirana kao deo sistema odbrane? Ovo vam govorim sa potpunim uverenjem da ste svesni da su neke vaše kolege učestvovali u ovoj amandmanima. Aktivni oficiri Vojske Srbije. Što nije zabranjeno, tako da se konsultujemo oko stvari koje su logične. S druge strane, gospodine Pukovniče Nikoliću, koliko ja znam, vi niste bili tužilac nikada. E tako, bili ste sudija Vrhovnog vojnog suda, sad ste starešina Vojno-disciplinskog suda. Gospodin ministar je malo pre pogrešio. Gospodin Nikoliću, da mi kažete, vi ili ministar, gde u kom sistemu postoji mogućnost da se neko zbog disciplinskog prekršaja dovodi i gde se dovodi? Znači, ovde ste rekli da ovlašćena službena lica vojne policije postupaju po zahtevu vojnog disciplinskog tužioca i predsednika, odnosno vas, tako, za dovođenje. To nema nigde. Dajte neko preduzeće da neki disciplinski prekršaj uradi i sada ga neko dovodi, pretpostavljam s lisnicama, kao što se privode ove što nemaju kartu od 70 nekoliko dinara. Takođe, ja sam ubeđen. Znači, član 20 stav 2 Ustava Republike Srbije koji propisuje da se dostignuti nivo ljudskih i manjinskih prava ne može smanjivati.
Pređašnjim zakonom je definisano ko može, a ko ne može biti član političke organizacije. Vi sada smanjujete dostignuti nivo ljudskih prava u okviru Ministarstva odbrane. Dovodite u situaciju državne službenike koji rade u Ministarstvu odbrane da imaju više ljudskih prava u odnosu na vojne nameštenike i na vojne službenike. To naprosto ne može. Znači, to je stvar koja ne sme da se dešava, jer u suprotnom, ja sam duboko ubeđen da će doći do procesa pred Ustavnim sudom koji će da razmatra ovu stvar. I ja razumem, gospodine Gašić, kada vi kažete da ste vi razgovarali s oficirima i oni su vam to rekli. Pa ne treba zakon o vojsci da uređuje sama vojska. Znate, često se govori vojska se reformisala. Ne, vojska se nije reformisala. Civilna vlast reformiše vojsku i daje strategijske poteze koje treba da omoguće da se vojska adekvatno pripremi za obranu zemlje. Vreme. Da se... Pa sad mi... Dobili ste onih 15 sekundi koji sam vam oduzeo. 15 sekundi? Da. Kako vaše vreme tako brzo prođe, gospodine Bečić? Evo, ja ću kada budete rekli... Nažalost, prolazimo vreme, gospodine Štanac. Kada budete rekli šta čitate, ja ću da vam poklonim knjigu, samo da znam koju vrstu literature. Hvala.